Pogledajte ih dobro. To nisu službenici zakona. To su dželati sopstvenog naroda. U Velikoj Plani danas ne zatvaraju kafić. Danas zatvaraju usta svakome ko odbija da klekne. Dobar dan, čekaj inspektori. Možemo da sednemo tu. Naravno da možete. Je li ista situacija kao i u kafani zbog podrške studentima ili zbog toga što sam krenuo da razotkrivam najveće lopove u istoriji Velike Plane? To uručenje za zatvaranje ili? Da. Udar na hleb i slobodu. Dokle će birokratska čizma gaziti srpskog domaćina? 35 porodica ostavljeno bez hleba samo zbog podrške studentima. Razlog je? Razlog je niz kontinuiranih prekršajnih mera koje smo naveli u zapisniku i ja ću vam pročitati sada. Dobro. Razloge ne znam. Zapravo znam razloge. Razlozi su ti što sam bio na protestima. I razlozi su ti što sam krenuo da objavljam ovo da Strahinja i Toplica su najveći lopovi u istoriji Velike Plane. Činite mi uslugu što me zatvarate, jer sve što zaradim u ovom kafiću dajem državi, ovim lopovima, ništa meni, nikakav prihod ne ostaje. Hvala vam što me zatvarate. Ja bih volio da vas dobijem na sudu ukoliko je ova zemlja pravna i ukoliko vas dobijem na sudu, ja nadoknadu ću da tražim od opštine, a da će Bog da bude velika ta nadoknada. Nastaje. Pa ne, zatvorili ste nam kafanu, 15 radnika je ostalo bez prihoda, zatvorit ćete nam kafić, sada ostaje 10 radnika isto bez prihoda. Bitno je da se pozatvaraju svi što su bili na protestima, a to što ugrožavate druge ljude, to je totalno nebitno. To nema veze ni s čim. Meni je žao vas što vas ovako maltretiraju, ali oni vas maltretiraju, vi mene maltretirate i pravimo međusobnu mržnju između ljudi i pogotovo iz ovog jednog malog grada. Ja ne znam šta ćete vi, ne vi konkretno, nego ovi na čelu opštine, šta će oni da rade kada se bude promenila vlast i gde će oni da idu. Treba da ih bude sramota i da nastavi.